što se zaista dogodilo, što se vratio do ovdje. Pa dobro, tako je klub odlučio, videli ste i sami da kroz novine i upravo odlučio da se vratim danas u Beograd, tako da ono, nemam mnogo što da vam kažem, tako da ono, nemam neki komentar na sve to, tako da ovaj, kad se ekipa vrati iz Antalije, moću da vam kažem nešto više, kad budem pa pričao sa upravom klubu. To je to, nema pitanja, samo njegova izjava. Nema pitanja, samo izjava. Znači, nemam više ništa da kažem. Čelnici kluba kažu da ti nisi se ponašao... Pa dobro, svako ima svoje mišljenje, tako da ono, ništa, neće da ulazim u to, tako da ono... Pa dobro, sigurno mi je krivo mnogo, tako da ono, krivo mi je mnogo što je klub izašao takvom izjavom, tako da, ali šta je tu je, znači, posle 7 dana kad se vrati ekipa sa pripreme iz Antalije, popričat će se upravom kluba, da imamo šta oni misle dalje, tako da ono, vidjet ćemo što je kada. Pa ne znam ništa, čekam 7 dana se ekipa vrati iz Antalije, tako da ono, pa će vidjeti. Da li to ima veze s nama? Neću ništa kažem, tako da, to je sve od mene.